biti moj najveći muzički dan do sad u školi Camembert. Onda ćemo da pravimo kostime i da glumimo po priči Peća i Vuk. On izgleda kao mnogo veliki Vuk. To je priča o mladom mišiću po imenu Peća koji je sreo velikog zlog Vuka. A ja ću igrati Vuka. Au! I kada budemo glumili, svaki lik će imati zvuk različitog muzičkog instrumenta. Pećin zvuk je violina. Zvuk Pećinog deda je fagot. A svaki put kad začuješ francuski rog, znači da dolazi Vuk. Au! Šta si ti, Anđelina? Ja sam ptica, mama, i moj muzički zvuk je zvuk flaute. A koja vrsta voća? Ja volim banane, ali one ne prave nikakav zvuk. Ne voće, Poli, flauta. Vidiš? To je muzički instrument. Zvuči kao moja frula. Anđelina je ptičica. Čula sam je kako cvrkuće. Cvrk, cvrk, cvrk. Pa, devojke, vi sigurno znate mnogo o Peći i Vuku. Mislim da ćeš biti divna ptičica, Anđelina. A ja mislim da je vreme za poletanje ili ćete zakasniti u školu. Slušaj, Anđelina, danas u komadiću čedra sve sadrži neku vrstu muzičkog zvuka. Klatiklin, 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 tako zvuče kolica za sladoled. To je natpis na kafeu. Ovo je zvono sa gradske većnice. Ti zvuci su tako zadivljujući. Kling, klang, kling, klang, krik, krik, krik. Kling, klang, kling, klang, krik, krik, krik. Zdravo, mama. Zdravo, Poli. Želim vam najmuzikalniji dan, draga. I nemojte da svirate u voće umesto u flautu. Kva, kva, kva. Zdravo, Anđelina. Zdravo, Viki. Kva, kva, kva. Šta je s Gracie? Neki glumci žele na dan predstave da ostanu u karakteru. Kva, A ona glumi patku na današnjoj predstavi Peća i Vuk. Biću najbolja patka do sad. Kva, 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 kva. Kva, kva, kva. Jel sve u redu s Gracie? Malo je kvaknuta. Stiže gospođica Mimi. Dobro jutro, gospođice Mimi. Šta? Šta pokušava da kaže? Šta kaže, Anđelina? Kaže da je izgubila glas. Gospođica Mimi je izgubila glas. O ne. Gospođice Mimi, morate kod doktora. Kaže da je išla kod doktora, a on je rekao da ona ima Laringitis. Moj ujak jednom to imao i nakratko nije mogao da govori, ali to nije zarazno. Da li ste dobro, gospođice Mimi? Ali kako ćete rukovoditi predstavom ako ne možete da govorite? Slušajte svi. Anđelina,
Gospođica Mimi je pustila tvoju ptičiju temu iz Peće i Vuka. Možda nešto želi da ti kaže. Šta? Slušaj, Anđelina. Dozivate me muzikom, je li tako, gospođice Mimi? Slušajte! Znam tu muziku! Sada zove mene! Izgleda da ćemo ovako čitavog jutra. Gospođica Mimi poziva svakog, ne izgovarajući ni reč. Kva, kva, kva. Ona koristi muziku koja ide uz naš lik u Peći i Vuku. Prvo sam pomislila da će dan biti grozan, jer je gospođica Mimi izgubila glas. Ali ispada da je njen laringitis muzika za naše uši. Drugari, imam odličnu ideju. Danas je pričaj samo muzikom dan. Hoće li neko moju pitu sa sirom? Mislim da želi nešto da nam kaže u vezi s tvojom pitom sa sirom, Gracie. Dva? Rekla je da želi 2 komadića. I mi možemo da je razumemo. A ona nije izgovorila ni jednu jedinu reč. Vidi da li može da odgovori na još jedno pitanje. Ovo je zabavno. Da! Koja je tvoja omiljena muzička grupa? Kaže da voli Mišiju kuću i razbijače lavirinta. Oni su i meni omiljeni. Koji je tvoj omiljeni sir? O ne, izgleda da je naprsla. To je muzički zvuk koji razumem. Ručak je završen. Ajde, mislim da treba da idemo u pozorište i možemo da probamo na velikoj pozornici. To je tako uzbudljivo. O, jedva čekam. To je divno Da li i ste dopada završili mi se. kostime? Jedva čekam da stignem na pozornicu. Možda u muzičkoj sobi postoji još nešto za mene. Vrata su se zaključala. Hej, ima li koga? Da li me neko čuje? Znam šta ću da radim. Wow, čarobni reflektori. Hej, to je moja uloga. Stiže Peđa. Napravite mesta za Vuka. To si ti, Viki. Viki? Gospođice Mimi, Viki se nije vratila s nama s ručka. Hej, zar to ne zvuči kao francuski rog? Ali odakle dopire? Zvuči kao da dopire iz muzičke sobe. Hajdemo!
Viki je zarobljena unutra. Viki, da li si dobro? Da, ali ne mogu da otvorim vrata, Anđelina. Bila sam zaključana, ali bar sam mogla da vas dozovem francuskim rogom. Čuli smo francuski rog. I pratili smo zvuk pravo do tebe. Mislim da si bila u pravu, Viki. U vezi s čim? Ti i gospođica Mimi ste nas naučile kako da putem muzike kažemo ono što mislimo, zar ne? Iako to nije pravo izražavanje rečima. Na sreću, gospođici Mimi se vratio glas, baš na vreme za izvođenje. I tako, mali hrabri mišić Peća ulovio je ovog velikog vuka i poslao ga daleko, daleko na čuvanje. Od tog dana Peća i ptičica i patka Kva, kva, kva. Kva, kva, kva. kao i Pećin deda znali su da ih više nikada neće uznemiravati zli vuk. I od sad, Viki i ja znamo da prijateljima nisu uvek potrebne reči da bi pokazali ono što misle. Nekada mogu da koriste i muziku.